Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pokazat ću vam svoj omiljeni kolač iz detinjstva po bakinom receptu iz 1960. verovali ili ne. Za početak treba će mi 150 g putera, zatim dodajem 150 g brašna, prstohvat soli i treba će mi i 2 žumanceta. Pokazala sam vam na samom početku da koristim ovaj dijamantov puter, međutim nisam imala dovoljno pa sam dodala još malo i margarina. Kao što vidite, parola snađite se, tako možete i vi, zaista ne možete pogrešiti. Sada ćemo sve dobro da zamesimo. Ja sam dodala još 70 g šećera i prvo, već kao što znate, ja uvijek prvo mešam sa špatulom, tako ću i ovog puta, a sada ću zamesiti i ručno. Mešajte ovako dobro, mesite rukama. Ako vam se slučajno previše lepi, dodajte vrlo malo brašna, ali testo treba da bude ovako mekše. Sada uzmite jedan pleh, ja ovdje imam pleh dimenzije 20 x 30, sa malo margarina sam ga premazala i sada ću da razvučem ovo testo, vidjet ćete kako je mekano. Ovo je meni jako drag recept zato što je jako star, još ga je pripremala moja baka kada je bila devojka i ja imam pisani recept, vidite, u ovoj staroj knjizi još iz 60. godina, tako da je mom srcu stvarno jako drag. Sada će mi trebati i pekmez od kajsija, par kašika, to nema neke mere, jednostavno da lepo sve možete da premažete preko ove kore, nemojte štedjeti, onako premažite lepo ovako. Zatim u jedan lončić otopite 3 štangle čokolade, a sada uzmite jednu drugu posudu i ovako odvojite prvo 3 žumanceta. Pratim apsolutno recept koji je pisala moja baka i zaista ne mogu pogrešiti, a nećete ni vi pogrešiti ako pravite na ovaj način. 3 belanceta dobro penasto umutite. Ako vam se ne da umutite penasto, dodajte vrlo malo šećera i bit će ovako čvrst sneg, to je mali trik. Sada ćemo, kada je čokolada otopljena, da je dodamo u ova žumanca, te 3 štangle topljene čokolade, zatim i pola čaše mleka, to je 100 ml mleka, treba će nam i 200 g mlevenih oraha, dodajte i to u posudu i 200 g šećera, zatim dodajem i ulupan sneg od belanaca također u ovu posudu i za kraj će mi trebati pola limuna. Ja ovdje imam jako mali limun pa ću onda malo više od pola preseći, vidjet ćete kako vama najviše odgovara. I onda ćemo i ovaj sok od limuna dodati u ovu posudu i sve ćemo dobro da promešamo. Ja koristim mikser na najmanjoj jačini, da sve lepo može da se ovako sjedini i izmeša. Onu koru koju smo premazali sa kajsijama sada ćemo da stavimo na pečenje na 200 stepeni 5 do 7 minuta. Ja ću sada sve ovako dobro da promešam. Pogledajte kako je dobra ova smesa. Evo ga, kora je pekla znači se 7 minuta i sada ćemo preko nje da ovaj fil prebacimo. Tako ide po originalnom receptu moje bake, ja neću ništa da mijenjam jer je zaista fantastičan. Pravi se godinama u našoj kući, to je starinski kolač, ali veoma brz, kao što je i ova mala brza kuhinjica. I ovaj kolač sada ide na pečenje na 200 stepeni, nekih 25 minuta, a onda ću da pospem ovako sa mlevenim orasima i da nastavim da pečem još nekih 10 minuta. Također na 200 stepeni, što je znači ukupno nekih 35 do 40 minuta, toliko je potrebno da se kolač jako lepo ispeče i još plus onih 7 minuta, znači otprilike nekih 50 minuta sve ukupno je vreme pečenja.
Naravno, to zavisi i od vaše rerne. Morate pratiti, vodite računa, znači nemojte ni da vam pregori, a nemojte ni da vam bude živ. Vidite kako treba da izgleda, sočan, ukusan, zaista izuzetan kolač, jako lep, ja ga obožavam. Ovaj spoj ukusa ne mogu vam opisati, prosto morate probati. Ovo je znači recept, opet ću još jednom ponoviti, od moje bake koja je pripremala kada je bila devojka. I eto, mi smo preuzeli taj recept, moja mama ga je meni pravila i evo ja sam ga naučila kroz vrijeme i evo od srca sada i ja vama preporučujem da isprobate. Nadam se da će vam se dopasti, pišite mi u komentarima kako vam se čini. Da li biste voljeli još ovako starinskih recepata? Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!